Jer šta je cilj sukoba? Cilj sukoba i nasilja je uvek da cilja na bit drugog, na intimnost drugog, na singularnost drugog, na njegovu nedovoljnost, na višak ili ispunjenost njegovog života. I zbog tog razloga je Lacan rekao da su nasilje i sukob strast ljudskog bića. Ne postoji bolji društveni pakao kao što je to nasilje i sukob.